Dakle, ta rezolucija je još jedan od nastavaka političkih pritisaka zbog naše spoljne politike, zbog našeg pokušaja da budemo neutralni. Suštinski to je jedan presedan, dakle to ćemo da vidimo po prvi put, znači u ovom trenutku u Gazi je genocid, u ovom trenutku ukrajinske snage svoj rođeni narod teraju u klanicu, a mi pričamo o Srebrenici koja bez sumnje jeste ratni zločin, ali isticati to kao primer genocida je zaista bespredmetno. Zašto ove države? Pa kao, to su sve elite koje su tu pod kontrolom određenih velikih sila. I da bi opstale na tim svojim pozicijama, uključujući i tu Demokratsku partiju socijalista, one idu kako im se kaže. Ja sam potpuno uveren da recimo u Severnoj Makedoniji sa bilo kojim državnim funkcionerom, Makedoncem, kada biste razgovarali privatno, da bi on rekao, mani me toga, rečeno je da se to podrži. Za Albance to nam je jasno, Bosna i Hercegovina, čak i ti takozvani Dukljani ili Montenegrini ili Komite, kako god da ih nazovete u Crnoj Gori, to su prosto antisrpski stavovi i sve što bude antisrpsko, to će oni biti za to. Kada bi, ne znam, Crvena zvezda i Partizan izgubile licencu za Euroligu, oni bi se svi radovali. Kada bi, ne znam, kad poraže na naša reprezentacija, oni će se radovati. Na Euroviziji, ako budemo poslednji, oni će se radovati. To je prosto nešto što je očekivano i što je potpuno, usudio bih se reći, bez dugoročnog razmišljanja. Apsolutno ne mogu da pronađem neki realan razlog. Dakle, sad, vi nešto od mene tražite i da bih ja to vama dao, vi morate nešto da uradite. To ovde ne postoji. To je samo prosto bilo neophodno da se politički što više tih zemalja prikaže, posebno iz regiona, jer vi na taj način onda zagovarate svima ostalima. Ne znam, dodajte u jugoistočnu Aziju i kažete, pa vidite, u njihovom regionu svi su za to osim njih. Imajte to u vidu ili u Africi i tako dalje. Time je politika naše države mnogo, da kažem, otežano je da se brani, ali vidimo da to uspešno radi. Dakle, ako se ne varam, predsednik je samo prethodnih nekoliko dana sa više od 25 zvaničnika afričkih država razgovarao. Neko će postaviti pitanje, pa zašto? Pa svi imaju jednak glas u toj generalnoj skupštini. Da je ovo u Savetu bezbednosti, ne bismo brinuli.